Odlučili smo danas da se provozamo do Titelskog brega. Ništa spektakularno, lagana vožnja, ali zanimljiva tura. Ne bi trebalo da bude gužve neke, vreme super, to bi rekli idealno za vožnju. Kretanje za Padinjak College, Ibiti zatvor, ali dobro i to je za ljude. Kretanje za Berlez. Na tu stranu idem. Evo i tableta Titel, to će reći ubrzo smo stigli. Evo ga, prelazimo most i uskoro smo u Titelu. To jeste evo i tabla, ulazimo u Titel, prođem kroz Titel i Titelskog brega. Ajde da snimimo malo i prolazak kroz Titel. Eto, toliko.